Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati jednu igricu od imenu Red Goes. Znači, Zdrav Gels. Što ovaj piše? Dečko. A jedan je pogodio što piše. Ili jedna, ako je žensko. I idemo na sljedeću partiju. Znači, dobra igrica, preporučam da instalirate. Dobro, da vidimo što radi. Kako da znam šta, neki čovjek. A možda je anđeo. Ne. Prošlo tema je bilo anđeo. Ne, nije prošlo, nego jednom kad sam igrao tema je bilo. Jeste. Nije. Nije anđeo. Vidimo neki hero. Obrisao sve. Da vidimo ko igra. Ok. Naš četvoro pogađamo. Ovaj crt. Mi smo svi prvi level, on je drugi. Znači, pišemo peže. Pa sad. Perije. Ja znam. Prije. Ja ću da prepisam, volim ovo. Prije. Slučajno sam napisao. Prije. The priest. Još nešto piše. Odvojen. Ne. I jednu riječ, jedno slovo mi je dao i mi to slovo ne možemo pogoditi. Ajde probamo sve. Ajde je i nepoznati mi je riječ. Mislim da je Priest. Nije. Zapravo Priest. Winner, pogodio sam. Pogodio sam Priest. Ok. Nova runda, nove pobjede. Znači, evo druga runda, pobedio sam.
I prvu rundu sam pogodio šta je bilo, ali nažalost nisam, jedan lik je napisao pre mene. Ok. Ovo ja nešto brzo piše. Da vidimo ko. Nije bitno. Znači, dobro, pisao je Pilg. Ok, možda tako. Ok, sada vidimo, samo ja pogađam. Ovo je dosadno. Yes, prepustit ćemo da ti pobediš. Warning. Yes, ja ću izaćem, jer riječ ne znam. Pilgrim, znam. Noge. Toy, winner, a winner, a winner, winner, a winner, a winner, a winner. A neću opet samo jedan. Dobro, ajde starter. Ne znam kako je napisano, ovako. Ali to nije ni bitno, napišat ćemo ja. Ne, petero njih pogađaju. Napisat ću im. Ne, gumica. I to kako starter. Jedna je pogodila starter. Ok, starter pogodila. Sve si stvarno pogodila je starter. Da vidimo šta crtam. Vidimo. Windows. Ne, book. A znam, book. A nije book. Blog.
A biologija! Biologija, bravo, svaka ti čast. Biologija je bila jako čudno, ali biologija, da vidimo koliko nas pogađa. 3, 4, 5. Ovo je dobro, on je drugi. Ne znam šta crta. Snima već 10 minuta. Hemist. Šta pišeš, majko? Ne znam. Ne. Pa, mislim kad završimo ovu partiju da ćemo završiti epizodu. Ajde, crtajte lijepo. Nemojte kao ja. Nemoj da pišeš, molim te, nemoj da pišeš. Dobro je. Ovo me neće neki red, ali neće pisati. Zn. O2. Mislim da znam. Ovo je kao treba neki rebus da napravi. O. Tako. Snati. Evo stvari riječ, ali... Bliže se kako se piše 2. Nekako. Ne, ja ne znam. Ne znam, odustajem. Ako neko pogodi, svaka mu čast. Ali ne, ja ne znam ovo. Ali ne, ozbiljno, ja ovo N i ZN, a M, ne znam. ZN. Pa ajde, znači, reći ti ZN. Stvarno. Zinc. Beli. Nije bitno. Pa ja u posljednoj sekundi te napišem zinc. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se svila, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!